veliko parče pice, veliko, veliko, tako, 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 tako. Bravo! Bravo, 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 pica parče mora. Pica parče, ajde lepo, aj iz početka, odkrsti skije, odkrsti, ajde. Pica parče, pica parče, pica parče, op, op, op. Bravo, odličan, odličan. Dobar, super, ništa. Ovaj mali skijaš se zove Todor. I nije on mali, izvinjam se. Na veliku žičaru, da. Zove se Todor i on je moj sin. I evo, ovo mu je prvo skijanje od prošle godine. Je li tako, Todore? E, dobro. Prošle godine nisi imao šta piće, ove godine imaš. Je li to dobro? Da. E, dobro. Možda bebe, bebama ne trebaju šta pići. Bebama ne trebaju šta pići? Dobro, kad su bebe, ali ti nisi više beba, je li tako? Ti si veliki skijaš. Da. Ajde, ajde, guraj se štapovima, da vidim. Ajde, kako se guraš? Idi, idi još pravo, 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 ajde, ajde. Slobodno. Ajde, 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 guraj se, guraj se. Inače se štapovi ne koriste, naravno da on neće koristiti štapove kad budemo počeli da skijamo, ali sada sam mu dao jer je to njima bitno. On sad ima 4 godine i njemu je to bitno da, jer je on sad veliki, nije više beba, da ima štapove. Šta kažeš? Pa, malu pauzu. Da napravimo malu pauzu. Pa tek smo krenuli, sine. E, bravo, bravo, penji se, penji se, bravo. Tako, tako, aj probaj sa štapovima, pomogni sa štapovima, bravo. Idemo na malo jezero i onda ćemo skijati ovaj donji deo malog jezera koji nije strm za njega. Pre toga ćemo ovde malo probati. Ajde da vidim. Gurni se i picu parče napravi. Ajmo, pica parče, bravo. Videli ste, on se sad polako podsjeća. Treba će mu vožnja ili dve dok uhvati plug i posle toga ćemo će samostalno da vozi. Ajde, daj mi rukicu. Odličan si bio. Ajmo, nastavljamo. Zajedno, nego šta? To, odličan. Vidiš da ideš sam, slobodno, tata je tu, ništa ne brini. Šire skijice samo, još šire. Ne špagete, nego pica parče. Tako, ajde sam. Bravo. Ajmo, raširi da se zaustavi. Ajde, šire, šire, šire. Vidi kako se tata zaustavi. Široko skije i onda se zaustavi. Bravo. Napravit ćemo pauzu, pa ćemo nastaviti. Sad se malo odmorimo. Hoćeš da podignemo malo naočare? Da. Ajde, čekaj. Da ti podignem naočare. E, tu, da vidimo sad. Kaka si, pogledaj me. Pogledaj me. A, bravo. Evo, ja ću da podignem isto. A, je li dobro? Ono što je bitno jeste da u radu sa ovako malom decom moramo da pravimo pauze. E sad, ja ih puštam da oni sami otprilike kažu kad im je pauza, odnosno kad su se umorili. Ako je to slučaj, onda uzmemo i napravimo pauzu. I sad vidite, on u suštini ni ne sedi. Nije on toliko fizički umoran koliko se zamori mentalno, jer se traži od njega da se koncentriše. A njima je to prilično zamorno. Znači, dam mu sad pauzu 5 minuta, on malo šeta, rastereti se i onda idemo dalje. Ajde. Prstići. I staneš. Bravo. Ajde. Lepo. To. Evo ti štapovi. Evo drugi. Sve što radim sa početnicima jeste da ih puštam da sami što više rade sve što je vezano za skijanje. Znači, bilo šta, da li se penju, da li idu, naravno, ja im pomognem kada je potrebno. Ali, obuvanje, sve što može sam, neka uradi sam, tako će najbolje i najbrže naučiti. Ajde, ajde, zajedno ćemo ti i ja. Je lepo, Todore? Mora napred, nogice malo, malo napred nogice, inače ćeš proći između mojih nogu. Tako. I ustani, stoji, normalno. Idemo, Todore! Ajde, dođi do mene. Ajde, još, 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 još. Na normalnu, da. Bravo, bravo, gledaju tatu, gledaju tatu. E, to, osmeh na lice, tako je. Uhu, idemo. Idemo, skija Todor, ovamo prema meni. Pica parče, pica parče. Tako pa prema meni. Ajde, još.
Baci, pa baci peticu, ej. Odlično. Moj Todorčić će mi pomoći da vam približi malo čas sa malom decom, kako to izgleda, kako izgleda čas sa malim dečacima i devojčicama koji imaju tako 4-5 godina. Vidjet ćete kako idu progresije. Evo, vidjeli ste. Bukvalno smo se spustili dva puta tamo na onoj maloj stazici i on se već podsjetio. Nemoj gledati u skije, gledaj pravo. Tako. Aj prema meni, onu skijicu okreni prema meni. Pica parče, lepo, mora pica parče. Tako. Kad praviš pica parče, onda skije slušaju. Ako nije pica parče, neće skije da slušaju. Ajde. Malo prema meni, pa malo na drugu stranu. Nemoj sedeti, ispravi se. Bravo, bravo, odličan si, odličan. Bravo. Prema meni, pica parče, prema meni. Tako, super. Ponovo pravimo krug. Može? Ne možemo na veliku, nemamo vremena. Sutra ćemo na veliku. Veliko pica parče, bravo. Ajde, ajde. Evo vidite, druga vožnja, već je bolje. Pušta se sam, kontroliše brzinu. Odlično. Odličan. Svaka čast, Odice, podsjetio si se od prošle godine. Vidiš? Vidiš da ništa nisi zaboravio. Ajde, puštaj brzinu, špagete, ajde vidim. Špagete, špagete, bravo. Op, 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 op. Bravo, odličan si, ajde. Bravo. Nema nikog, može sam da pređe. Ajde, polako, Todice, vrati štatu. Bravo, odličan si. I nas dvojica sada završavamo. Sad vremena je sasvim dovoljno, jer teško da mogu da drže više pažnje od toga. Ajde ovako, da se dogovorimo da uradiš jednu novu vežbu, a to je da voziš motorne sanke. Daj mi jedan štapić, a ti uzmi drugi, da vidimo, jesi upalio motorne sanke? Upali. Puštaj brzinu, ajmo, puštaj brzinu. Napred se nagni vozaču, bravo. Jel volite brzinu, mladiću? Pa dajte onda brzine, ajde da vidim. Pa to, bravo Todice. Stop. On se sad polako već umorio i sam je već predlagao da bi da skine skije. To je to za prvi čas. Odličan je bio. Ovdje smo se na početku kad nije bilo nikoga podsjećali. E, sada je već, vidjeli ste da ima mali problem da napravi plužnu poziciju pravilnu, ukrštale su mu se skije, evo vidite, kreće igra i to je već gotovo što se tiče neke pažnje oko rada, oko nekog malo, da on možda skoncentriše, da možemo da radimo dalje. I to u suštini treba poštovati, toliko za prvi dan, pa ćemo onda snimati svaki dan i polako ćete vidjeti kako Todica, moj skijaš, napreduje i na kojim će sve stazama skijati. I evo drugi dan Todorovog skijanja. Popeli smo se na malo jezero i sad ćemo uraditi ovdje jednu zagrevajuću vožnju. Posle toga idemo, gde Todore? Gde idemo na? Na normalnu žičnu. Na normalnu žičnu, pošto ove nisu normalne. Rukice napred. To, to, motorne sanke, bravo. Super si. Bravo. Vidite, on sad malo pokušava, testira levu, desnu skiju. To je sve u redu. To puštamo. Neka slobodno testira. Bravo, Todore. Odličan si. Ajde, ajde, nastavi. Vozi, vozi, slobodno. Lepo pica parče. Ajde da vidi, tata. Ajde, ajde, gledaj u mene. Nema gledati u skije. Odličan si. Ajde, ajde, rukice napred, rukice napred. Ovdje sam ga pustio zato što nije toliko strmo. Bravo, bravo Todice. Evo petice. Bravo, odličan si. Uradili smo jednu zagrevajuću na malom jezeru i sada se selimo na... Gdje idemo, Todore? Na normalnu stazu. Gdje smo stigli? Ajde, prođi, prođi napred. Ajmo. 3, 4. Daj rukicu, daj rukicu. Bravo! E, sad ćemo da sednemo ti i ja na sedište. Opa! E, nasloni se nazad. Tako. Bravo. Sad spuštamo, vidiš, spuštamo zaštitu.
Samo polako. Je lepo? Da. Jeste. Todor se prvi put vozi na žičari. Jesi uzbuđen? Da. Jesi? Da. Ali kako se ide dol? Videćeš. Videćeš kad se popnemo, tata će ti pomoći. Uhvatim te i siđemo dole, ja ti pomognem. Važi? Tata? Da. Ovo je sjajno. Ovo je sjajno? Da. Todore, gde si ti tu stigao? Jesi stigao na veliku stazu? Šta piće uhvati kao da voziš motorne sanke? Ej, daj mi jedan, aj, upravu si, ajde. Ajmo. Motorne sanke. Kako se voze motorne sanke? Napred ruke, ovamo, za mnom, tako. Štapić mora još napred, todice, e tako. I sad pratiš mene, bravo, odličan si. Potpuno miran, bravo. Odličan. Ok, daj mi sada, stanemo. Daj mi sada štapić i stavi rukice na kolena i skija iza tatom. Ajde. Jel može? Ne čujem. Da. Eto. Bravo, skupi malo skijice napred. Tako, to, i gledaj u mene. Nemoj gledati skije. Tako, gledaš u tatu i voziš. To. Ajde ovde da zaokrenemo. Up, up, up. Ovamo, ovamo. Tako, bravo, odličan. Jesi se umorio? Nisi. E ti lepo. E pa dobro, drago mi je. Stop, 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 stop. Bravo, sine moj, odličan si. Polako, nema jurnjave. Polako. U moj tragić, tako. Odličan, prema meni, ovde, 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 ovde. Bravo, super, super. Rukice na kolena, bit će ti lakše. Super. Bravo. Nastavi, bit će nagrada na kraju. Bit će nagrada. Kad mama dođe, pa naravno, mame donose nagrade. Ja moram da ti dam, šta? Pa nagradu. Nagradu? Pa dobro. Vidjet ćemo kako budeš skijao, ako budeš dobar i super vozio za tatom u trag, daću ti nagradu. Jel važi? Da. Sad sedi dole. E, tako. Ne da ležiš, nego sedi. Jel dobro? Da. Voliš što si došao na Koponik? Ne čujem. Da. E, dobro. Ej, možemo da krenemo? Može. Daću ti ruku da ustaneš, ne brini ništa. 3, 4. E. Hvala. Na motornim sankama šta? Kačiga mora na motornim sankama, obavezno. Ako ne nosi neku kačigu, može da bljusne. Ako ne nosi, da. I šta se onda desi? Kad bljusne, šta se desi? Udari glavu. Udari glavu. Moj je u bolnicu na šibenik. Tako je. Znači... A te znaš da je baka udarila ovde kožu i išla je na šibenje, ali nisu iglu. Nego? Bocu. Nego čime su? Samo konce. Samo koncema. Aha. Postoji konac za šibenje kožu. A, dobro, dobro. Ajde, uhvati. Lepo, bravo, sve si ti to naučio. Pratiš moj trag i ne juriš. Ideš sporo, tako, svaka čast, todice. Ovde je malo strmideo, pa mora malo pažljivije. Tako, samo prati moj tragić i bit će okej. Da se okrenem. Bravo. Ajde, ajde, nastavi, nastavi za mnom. Nastavi za mnom, tako. Super, rukice napred, bit će ti lakše. Bravo. Ovamo, tako, samo polako. Ajde sad na drugu stranu, bravo, na drugu stranu. Viš kako se snalaziš. Ajde sad stavi ruke nazad kao Superman. To, i napred se nagni. Bravo, kao Superman. Da pustimo brzinu. Evo, pustit ćemo, ali ne sad ovde, nego malo kasnije. E, ti se sviđa? E, to volim da čujem. Puštaj brzinu, ajmo. Idi ispred mene, ajde. Ispred mene, rukice na kolena i vozi. To, to. To. Ajde, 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 odličan si, odličan. Gas, gas, uhu. Ovde, pošto je blaga padina, puštam ga malo da da brzinu. Deci moramo da damo nekad malo oduška, da se malo opuste, a oni se najlepše opuštaju kroz brzinu. Todore,
Kako ti brzo skijaš! Samo da rezimiramo, danas smo otišli na prvo zagrevajuću vožnju na Malo jezero i posle toga smo se podigli na Karaman greben. Pošto su oni mali, njemu je u suštini individualno je od deteta do deteta, ali njemu je dovoljna ova jedna vožnja na Karaman grebenu i jedna na, na Malom jezeru. Znači za jedan čas to mu je sasvim dovoljno. Ne možeš ovde da puštaš brzinu. Vidite, oni bi sad, on bi da pusti ovde brzinu. Ovde nije dobra deonica za puštanje brzine jer je to strmo za njega. Što se oni ne plaše brzine, mi to koristimo u određenim deonicama i za određene stvari kad vršimo obuku. Ali naravno mora se voditi računa da ih sačuvam jer oni su mali, mali slatki skijaši. Ono što se trudimo kada ih teram, odnosno kad tražim da stave ruke na kolena, jeste da probaju da se postave u tu pravilnu skijašku poziciju. Kada od malih nogu tako vežbamo sa njima, onda posle bude lakše i sami se postavljaju skoro pa automatski u tu poziciju. Evo, nas dvojica završavamo. Dođi, Todore. Jesi se umorio, si ne? Da. Jesi. Dobro. Ovo nam je treći dan skijanja, odnosno treći čas, pošto nas dvojica skijamo po jedan sat dnevno, to mu je dovoljno. I nećemo uvežbavati, odnosno nećemo se zagrevati na Malom jezeru, nego idemo na Karaman greben odmah. Todore, jesi spreman? Ajmo na Karaman greben. Ajde. Rukice napred ovako i radimo napred nazad vežbicu. Važi, stani tu, čekaj da se tata okrene. Može, počni sa vežbom. To. Napred, nazad, skije, to, ajde. Sad dođi do mene u plugiću, tako, pica parče. Ajmo ponovo na drugu stranu, pica parče. I sad ovde, hodaj, ajde, hodaj. To, rukice napred. Pica parče. Ajmo ponovo, hodaj, vidi kako tata radi. Hodaj, to. I sada pica parče za mnom. Ali motorne sanke da se voze. Bravo. Jesi upalio motor? Ajde da čujem. Bravo. Ajde da vidi malo brzine. Ajde, slobodno. Tako, to. To, sad rukice napred. Bravo. Danas se malo više oslobodio, pa pušta brzinu na ovim deonicama. Juče smo bili malo oprezniji. Ali danas je već sve leglo na svoje. Ajde. Ti si učitelj, ja sam tvoj đak, ja te pratim. Ajde. Ne samo pravo, nego levo, desno. Ajde da vidim. Na jednu stranu, pa na drugu. Super, odličan si. Svaka čast, tata je ponosan na tebe. Dođi. Ne čujem te. Sad bi pauzu. Ajde onda dođi ovde na sunce. Tako i stani. To i stani. Evo ga, odličan. I tako stojiš i odmaraš. Bravo. Danas ide mnogo brže, Todor. Prvo što mu je poznata ova staza, druga stvar, on je sada već naviknut na tu plužnu poziciju i tu se osjeća slobodan i nekako ima dovoljno samopouzdanja da može ovde da pušta malo veću brzinu. Dok Todor odmara, ja ću samo da objasnim, znači danas je cilj da se taj plug što više ustabili, da na onim deonicama na kojima možemo da malo skupljamo skije u neku, što mi zovemo, u poziciju špageta, odnosno u paralelnu poziciju. I, naravno, ništa ne forsiramo, nego polako, koliko on može da izdrži, odnosno koliko ga drži pažnja, toliko ćemo raditi. A važno je da u nekim deonicama pustimo i brzinu, jel tako, Todore? Bravo, ovamo, kako voziš! Ajde! To! Ajde, supermene, gas! Šta, da li može? Ne može sad brzina može malo dole. Ajde ovde, levo, desno, da vidim kako voziš, pa ćemo onda brzinu. Levo, desno, ne samo pravo. To je za njega levo, desno. Dobro, ovamo, prema meni, puštaj brzinu! Gas, to! Puštaj brzinu! Uhu! Kako juri, Todor! To, Todice, to! Jel voliš da juriš, a? Voliš, pa naravno.
To. Tako. To je dobro. Samo vozi, bravo. Ju, kako si brzi vozač. Na određenim deonicama pustim Todora da ide i brzo, da pušta brzinu, a tamo gde je strmo idemo u plugu, videli ste. Ne treba jaka brzina, nemoj ti meni jaku brzinu. Ajde, skijaj ovde lepo, ajde da vidim. Levo, desno, ajde, slobodno. Ajde pa da završimo, to je to, lepo si skijao. Lepo, tako, ajmo. Tako, to. Ajde, prati me. Bravo, Todore, jako si lepo skijao danas. I dobit ćeš nagradu. Sva deca koja lepo skijaju dobiju nagradu. Malo smo vežbali, malo smo se spuštali i lepo završavamo čas. Tata je zadovoljan. Odmaramo, to jest igra se. Pa ćemo sutra da nastavimo. Todoru i meni je ovo danas četvrti dan. E, Todore, nalazimo se na novoj stazi. Na krstu, pogledajte kako izgleda, nije baš reprezentativna, ali dobro. Opa, ajde, ustaj. To, ajde, još. Ajde. Bravo, super. Bitno je da on u plugu može da kontroliše skiju. Evo, bravo. Odlično. Bravo. E, sad ovako, Todore. Ti si sada pilot jednog velikog aviona, jel može? Ne čujem? Da. E, dobro. I imaš, šta imaš na desnom krilu, aviončiću? Šta imaš pilotu tu? Šta je to? Balon. Balon, jo. Znači, taj balon ti daje brzinu, jel tako? Dobro. Ajmo, prati me, ajmo pilotu. Ovako se nagni, dođi prema meni, bravo. Ispravi sada, napred se nagni malo. To, kakva brzina. Ajmo ponovo, gledaj me aviončić. To, prema meni, bravo. Ispravi se sada. Ajmo na drugu stranu, prema meni, bravo aviončić. Kako si ti dobar pilot. Evo petica, odličan si bio, ej. To mora da je zbog toga što imaš taj balon zakačen. Probamo da dižemo jednu pa drugu skiju. Ajmo! Jedna, druga. O, svaka čast! Ajmo, puštaj brzinu. Pusti brzinu. I sad diži jednu, druga. To! Ajmo na drugu stranu. Ajmo, jedna, druga. Bravo! Odličan si, Todice. Dobro. Aj sad polako, rukice na kolena i ispred mene malo vozi. Levo, desno. Ajde, levo, desno. Op. Dobro, okej. Dobro. Super, ništa strašno, ajmo dalje. Ajde. Evo, ovo je ona malo strmija deonica na krstu. Ali on se fino snalazi. Ono što tražim jeste da se ide levo desno, ne samo pravo, prema meni, bravo. Aj sad na drugu stranu. Tako. Bravo, Todore, odličan si. O, taj balon ti je dao super moći, vidim ja. Ajde brzinu, pravo. Ruke napred, to, idemo. Malo je skijao na jednoj skiji, pa na drugoj, pa smo posle izvodili vežbu aviončići, da bi on osetio na koju nogu da izvrši pritisak u zaokretu. Naravno da oni ne mogu da razmišljaju o tome, ali izvode se vežbe i oni kroz te vežbe polako dobijaju neki automatizam. U suštini ne možete sa tako malo decom raditi previše vežbe, jedna, dve da se provuku na času, to je u redu. Voliš da džuskaš, Todore? Ovo je peti dan skijanja Todora i njegovog tate. Na petom smo času i plan nam je da idemo, pošto je ovde gužva, da idemo tamo na krst, da se spustimo sa krsta i posle
uradimo ovde još jednu vožnju. Ali si spreman, Todore? Danas ni tata ne ima štapove, ej. Danas letimo kao ptice, može? Ako? Ajde, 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 bravo. Bravo, bravo. Slobodno. Slobodno, Todore, pusti malo brzinu, odličan si. Ako, bravo. Ovu strmu deonicu si odlično odvezao, odlično. Baci peticu. Baci peticu. Da li znaš kako se zove ova staza? Krst. Ma puštat ćemo brzinu posle. Nego ajde da radimo jednu vežbicu, zove se let ptice. Ovako radiš krilima. Ajde vidim, radi to. Tako, čučneš pa ustaneš. Pa čučneš pa ustaneš, može? Čučneš dole, ustaneš. I gledaj. Ajmo, čučni ptičice, hop. Ajmo ptičice, bravo. Skupi malo skije u špagete, ajde, to. Ajmo da vidim ptičice. Tako, skupi skije u špagete, bravo. Odličan. Bravo. Super. Super. Stani ovde, odlično si uradio ovu vežbu. Sada radimo, skije staviš u špagete, ok? Stavi ih u špagete da vidim. To, skije staviš u špagete i znaš šta radiš? Ovde staviš ruke ovako, ovako. I napred se nagneš. Ajde da vidim, stavi rukice tu. To, ramena napred i vozi. Kao manekeni, manekensko skijanje. Skupi skije u špagete, ajmo, bravo. Ajmo na drugu stranu špagetice. Bravo, napred se nagni, na drugu stranu špagete, bravo. Čekaj, čekaj da ti ja kažem. Ajde, ajde, još, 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 skijaj, skijaj, skijaj. Ajmo, ide, skok. To pa na drugu stranu, ajde, ajde, ajde. Ajmo, skok, pa na drugu stranu. Skok. To, bravo. Ajmo, skok. To, odličan. Bravo, super. Jako si lepo radio vežbice. Paci pet. Tako. E, vozimo, može? Može? Ajde. Šta kažeš? Špagete. Kako? Špagete. Špagete vozi, ajde, ajde. Ali ruke moraju na kolena kad voziš špagete. Todore, koju muziku najviše voliš da slušaš? Becky Hill, stvarno? O, morat ću da ti pustim malo da brže skijaš, ne? Da. E, dobro. Da li si spreman da idemo dalje? Šta treba da radimo, koju vežbu, šta da vozimo? Špagete. Ponovi. Pizza, parče, špagete. Pizza, parče, pa špagete, bravo. I sad špagete, da idemo brzo, to. Pa pizza, parče, bravo. Ajmo ponovo ovamo špagete. Ovamo prema meni špagetice, bravo. Ajmo, pizza, parče. I špagete, uhu. Ajmo sam, ruke na kolena, sam. Sam skijaj. Ajde, ajde, slobodno. Slobodno. Bravo, Todore, odličan si. Videli ste kako smo vežbali gore. Malo smo radili skokiće, malo smo radili pizza, parče, špagete. I šta smo još? A šta, koja je bila prva vežba? Da, let ptice, pa da. I sad idemo još jednu na Karaman grebenu i završavamo. Odličan je Todor. Odličan. Jedini je problem što Todor voli da pušta brzinu. I voli, kao i sva deca, da skija samo pravo. I onda tata ili ti instruktor mora malo da ga koriguje, ali dobro. To je moj zadatak. Došlo je vreme da Todor skija na desnoj stazi na Karaman grebenu. Skijaj, Todore, slobodno. Ajmo na 7A, bravo Todore, puštaj brzinu, slobodno, špagete i skijaj sam, ajde, špagete, ruke na kolena, ajmo, uhu, naravno samo pravo, ne bi on išao levo, desno, moraš levo, desno, ajmo, pratiš mene, pratiš moj trag, ruke na kolena, ajmo, špagete, u moj trag, špagete, tako, odličan, op, op,
Ajmo drugu stranu špagete. Skupi skije, tako. Ajmo. Uhuhu. Ko voli brzinu nek digne obe ruke. Ko voli brzinu neka stavi ruke na kolena. To skijaš u bravo. Šta? Ko je? Ovo? Ovo sivo? Pa to je prskalica za veštački sneg. Kako radi? Kako radi? Pa radi tako što čike tamo upale, dole. Dole na polazu žičare. Si video tamo gde smo ulazili na žičaru? One tamo čike upale i ovako jedan prekidač. I onda voda iz jednog jezerceta dolazi ovde i ova prskalica. Vidiš ovo gore na kraju? Ovo okruglo, je li vidiš? Da. Odatle ide sneg. Je velik, mnogo snega. I onda ovde naprave ovako gromadu snega i posle dođu čike sa ratrakom i to poravnaju. I naprave ovu stazu na kojoj mi sad skijemo. Hm? Si razumeo? Da. E. Može sam, ajde da vidim sam, ali ne samo pravo. Mora malo levo desno, Todore. Tako. Pa dobro, ide levo desno. Mali su zaokrete, ali ide. Polako sad tu se zaustavi, polako. Ajde, zaustavi se, dođi za mnom. Dođi prema meni ovde. Ovde moraš u moj trag da voziš. Obavezno u moj trag. Obavezno u moj trag, ajde, ajde. Ovde more pica parče. Tata, i ovo je peskalica za... Za baš, za baš pački snijeg. Pogledaj iza. Ko je? A ovo? Jeste, jeste, to je top. To je top. Tako se zove, top. Isto pravi veštački sneg, tako? E, da. Ovo je iz drugog jezera, ne iz istog jezera. Jeste, iz drugog jezera se uzima voda, tako je, tako je. Brzina, ajde. Brzina, napred se nagneš i brzina, to. Samo pazi na druge. Tako. I evo, završavamo čas. Znači, peti dan, peti čas nam je ovo. Todor je lepo proskijao. Vidite kako lepo skija. Ajde, ajde, gaz, gaz, slobodno. I tata mu je dao malo slobodne vožnje. Ajde, ajde, slobodno stavi skije u špagete. Tako. Tako. Napred se nagni, nema nazad, nema nazad. Tako, tako. E, ajmo. Lepo smo skijali. Čak smo otišli na desnu 7A stazu. Tako da smo napravili, zaokružili smo ovo naše skijanje. Baš sam zadovoljan, lepo skija, lepo se oslobodio. Ne plaši se da pusti brzinu. I naravno sluša svog instruktora. Todore, bio si odličan, baci pet. Ej, baci lepo, ajde, ajde. Bravo, odličan.